Sve je bilo odeljeno. Juče je došlo žestoko sukobe Filipa cara sa Adamom Labunskim, ali i sa Majom Marinković. U ovom slučaju car je izgubio kontrolu i nasrnuo na njih, Maju je pljunuo i udario je, a Adama je davio za vrat. Na internetu postoji snimak na društvenoj mreži Instagrama iz dvorišta Bele kuće nakon sukoba gde Lepi Mića otkriva da car može dobiti robiju od 5 godina zatvora jer se tuču u zadruzi. U tom videu ga Miljan Vračović brani, ali Lepi Mića otkriva da je Filip na uslovnoj kazni 3 godine i da je time prekršio uslovnu. Alo, alo, nisi u mogućnosti neke stvari da radiš, gospodine care Filipe. Malo se dozovi pameti, nemoj posla se kaže zbog toga, rekao je Mića. Da dobije zatvor 5 godina, vikao je Mića. Kakav zatvor čoveče, nije nikog ubio, vikao je Miljan. Alo, čovjek pod uslovnom 3 godine, nastavio je Mića.